Maja i Alen analizirali ljubavne parove iz zadruge. Osvrnuli se na odnose Čorbe i Maje, Rijalde i Kenana, a nezaobilazna tema su bili Tara i Šao u toku je emisije Narod pita. Prilog o vama i jednoj trećoj osobi, a to je Čorba, navela je Ivana. Da je negde kod mene video kako se bori za ljubav, pa je tako radio sa Teodorom. To je jedino o čemu smo pričali kada je izašao, rekao je Alen. Misliš li da je mogao da se tako bori za Maju Marinković, dodala je Ivana. Ne znam i ne bi da se mešam, zaista, ali mislim da je to bila obična veza, ne može to da se poredi sa ovim, ja sam odmah znao da je Maja žena mog života, odgovorio je Hadrović. Dobroveče, Mara ovde, pozdravljam vas puno. Pitala bih Maju kako izdržava sa tolikom ljubavlju od Alena. Mnogo su lepi, da budu srećni. Još nešto, kako joj deluju Rijalda i Kenan? Pitala je gospođa. Unutra nisam pratila tu situaciju, ali od kako su izašli, zajedno su, drže se, lepo se slažu. Bili su zajedno na svadbi, ne pitam mnogo, ali mi se čini da su srećni, odgovorila je Maja. Sa kim si u kontaktu i da li te je neko razočarao? Pitala je voditeljka. Sa Jovanom, Draganom, Ivanom, Aleksandrom naravno. Odmah smo se čule, razmenile utisle. I Alex sam odmah sačekala. Nije me niko razočarao, najviše sam se njemu posvetila pa se nisam drugaricama toliko posvetila, odgovorila je Maja. Tebe su zvali gradskim momkom, da li si se promenio? Kako sada to sve izgleda, kakve su ti navike? Pitala je Šopićka. Naravno da se promenilo, iskreno i vuče me da idem kući. Uživam u novim momentima u mom životu. Svako doba čoveka ima svoje plodove u kojima se uživa. Nije ma ništa teško, sve se promenilo, naveo je Alen. Kako su tvoji prihvatili Maju, kako je izgledao prvi susret? Pitala je voditeljka. Prvi susret je bio sa tatom, nju su jako voleli još unutra, bilo mi je žao što je muče, kaže da je pokušavao je da da neki znak Maji, ali je poštovao pravila igre, našalio se Alen. Plašio sam se, ali sam verovao u to da će sve biti okej. Znao sam da ja kad im predstavim kako ja doživljavam Maju i oni će isto tako, ali eto desilo se da smo svi isto videli u isto vreme, govorio je Hadrović. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.